Ты весел стать? Да. Ты спрыгнешь? Да. Что? Ну, кто-то. А стать весел сделал? Да. Я бы поэтому. Молодцы. Я, боже, ну просто. Svojevremeno si htjela da bežiš, čekala ugovore i tako dalje. Sve bi ostalo znamo, nek se ugovorimo zajedno. 50 dana mi je ni malo ni puno. Još mjeseci pa je to. Kad već dođe Juli će lako. Na prvom mjestu zbog tebe, na drugom mjestu zato što sam to toliko psihički da ne znam šta ću kad ići. Pa upravo će taj spoljni svijet da te vrati u vinglu. Ne, nego će biti u zonu. Izaći ću, spavit ću kod Dekira u hotelu prvo večer, onda već ujutro treba nađem stan, treba se selim, treba se smaram. Zoran će biti zato, neće vidjeti Ćaleta. Neću moći ni Kevu da vidim, neće biti na Zlatiboru. Sam, gledaj. Nisi planirala od Skoplja još? Zatvorno se granice. Pa daj. Kao ono što sam sinoć sebi rekla, pošto sam malo plakala, da sam pa zvona i u drugoj menjala baterija na šmik, da ću sredići, da će bolje se osjećam. Isti. Bukvalno isti. Vaše isti. Možda sam fizički lepša, ali psihički sam ne biti. Jebno. Pa ne delaš mi. Juče si mi delovala kao, ja ne znam, kao da je ubijen svaki atom života u tebi, bukvalno. Ti gledam te, ideš kroz dvorište ovako, bukvalno. Kažem, daj malo života, daj malo se, trgni nešto u radu. Mislim, nemaš tako je. Veruj mi, samo da nam ubaca stvari i ako budem imala poziv, sreću se. Znaš da te u spoljnom svetu čeka milion ljudi, milion stvari koje će da ti iskreću misli i da te... Šta je? Pričaš kao da želiš da ja... Ne, pričam kao neko ko želi da se ne osjećaš kako se osjećaš. Eto, pričam isključivo tako. Kao neko ko ne želi da se osjećaš loše. Ne, nego ti pokušaš sebe da ubediš da mi nisi dovoljno bitan i da ću te zaboraviti za sekund i tako da iđem napolje i to me smara. Ja sebe da ubedim? Da. Ne treba bilo šta sebe da ubedim. Nikad se nisam više iznervirala nego jutros. Nijednom u zadruzi. Misliš... Zbog Stefana, da. Pa to? Nijednom. Ja prosto ne mogu da verujem. Da ja treba nekom da dokazujem nešto što... Ali jeste ružno bilo kad si rekla plus jedan. Pa tako je meni zvučalo. Ali nije uopšte vrna tako. A da. Prvo što ću ti kažem. Iskreno, on ovaj zadatak je tebi za poziv i za blanš radio. Ma, treba da mi presedne i da mi neko prebacuje to, ne razumem. Ne, ne da ti prebacuje, nego smo onda ukapirali da je težak zadatak i to, da bi možda bilo bolje da tražimo nešto veće i više. Razumeš što ću ti kaći? Ja to kapiram. Sve se radi o pristupu, ništa drugo. Ako je hteo nešto... Ma bre, ne mogu. Ne mogu. I on meni zbog toga da kaže da mi ne veruje ništa, da ne veruje šta osjećam, da sve lažem, foliram. Ma beži bre. Ma iznervirao se, ni on pola toga ne misli. Ma svaki put kad se iznerviram i kaže da mu se ne obratim više. Vole me, k***o, više ne misli. Dobar dan i dobrodošli u još jednu radio emisiju Sprdnja. Sa vama kao i svakog petka Janjo Šikarić. Jaki, dobar dan. Dobar dan, Stefane, dobar dan našim gledalcima. Koja je ovo po redu emisija? Ovo je, ja mislim, slagaću te da li 8 ili 9. 9. emisiju. Misliš da je 9? Mislim da je 9. Pošto nam je 8 bila odlična. Kako smo krenuli, mislim da ćemo proći kao Candy i Panda. 9. mjesec, eto, danas ćemo malo i pričati o svemu ovome. Pa pričat ćemo, da, bit će tema ovaj... Biće tema boravak u realitiju, biće tema kako se podnosi sve ovo, koja je težina ovoga, da li vrijedi i kazne. Kazne, da, pa da. Da, kazne su izgleda ovdje, ovaj, ne znam, ti se iznerviraš isto oko kazne. Pa ja se iznerviram, dobro, ja kažem uvijek kad sam kriv stvarno, ja ću uvijek podneti to kako treba.
kao, ali ono, kad sam malo... Pa realno nas zabole, pa to je ono... Zabole nas to, zaboli zato što... kolektivne, kad smo svi zajedno... Mučiš se ovde, nije lako, tako da... Minimum jedno 10.000 metara. Svakoga zaboli, nije realno, nije lako i podnijeti to... Ali tu smo, gde smo, sve to normalno ovde. Pogotovo pojedini koji znaju da su zbog para, ima njih koji nisu, pa ajde, lakše podnose. Ti si isto zbog para, ali nisi sigurno zbog popularnosti. Dobro, i zbog... Zanimalo me ovo sve, iskreno. To je pod broj jedan, naravno, to su tvoji novac. Mislim da to je suvišno govoriti o tome bilo šta. Danas ali ćemo. Dobro, eto, imat ćemo danas zanimljive goste, tako da, eto, možemo da... Ništa, ovaj, samo ću reći da... Reći ću da, ovaj, zbog situacije od juče, reći ću da se to više neće ponoviti. Reći ću samo da... Zorica mi je juče rekla jednu rečenicu, to jest dvije. Moram joj se zahvaliti na tome. Nisam hteo malo prije, pa ću joj se zahvaliti na tome. U jednom trenutku mi je rekla, ko su tebi ovi ljudi o koji se ti nerviraš? Je, vidi. Ko su tebi ovi ljudi? Evo, Majun. Kome da se ti pravdaš? Šta ti dobijaš sa time? Sad, ali kad bi se to sve da opet odeš kući u kruni jeni bez dinara, šta si uradio, nisi ništa. U tom trenutku sam shvatio da ništa nije vrijedno, niti bilo ko onoga što imaš kući, ko te voli. Tako da ću samo reći da neće se više ponavljati i reći ću svima koji me podržavaju, naravno, da ću se boriti do kraja sad iz inata svima. Učerat ću taj moj neki inat koji sam koristio za neke druge stvari, sad ću ga učerati da se borim do kraja sa svim provokacijama, sa svim drugim stvarima, a vi naravno znate kakav sam ja, kako napolju ću funkcionisati sa pojedinim. Neću ja da prijetim nikome ništa, ali znate kako ja funkcionišem na drugi način, ali nema veze. Znaš šta, ja njega razumem. On teo da se zeza, da ima tu žensku osobu pored sebe, da se sprda, da... Znaš, nije on balavac da se zaljubi i da se razvede. Znači, on bi to 100 puta uradio do sad. Ali treba je da ima na um da je ona mlada i da je zavedena. Razumeš? Znači, trebao si da znaš da dokle granicu, da ne, volim te, pipkanje, štipkanje, šaputanje, guranje u krevet. Razumeš, svašta tu ima. I ona se zanela. Onda ne pipkaš, ne štipkaš, ne izjavljaš ljubav. Ti si jedan momak koji da kažeš, ne znam, nemaš ženu, nemaš dijete. Da. Nemaš dijete. Jeste, jeste. Nije isto provocirati tebe. Iako nemam dete, ja tebe razumem. Razumijem što ću da ti kažem. Jednostavno, ja smatram da sam ja u pravu zato što osjećam kako ja... Jel ti mene kapiraš što ti ja prijeti? Ja tebe kapiram skroz, Janjuš. A mnogi te ne kapiraju. Šta bi moglo da me iznervira za 25 godina? Meni je jasno da si ti celu ovu priču prekinuo s Majom i to isključivo zbog žene i zbog svog deteta. Što je apsolutno normalno s tvoje strane, jako si to uradio. Nisi hteo više da jednostavno pominju njih i u ovom i onom kontekstu. Ali ja mislim da je trebalo ranije da... To te boli. Mogo si i ranije, ja sam ti pričao pre mjesec dana. Da, ali Marko, moraš pitati, sa nekim se vežeš ovde. Pa znam. Ja sam nju zavolio kao osobu, najviše ja nju najviše volim. Tebi kao oženjenom čoveku je dozvoljeno se vežeš samo za muškarca. Ja to skapiram sve, ali takve su situacije, zavolio sam djevojku, najdraža mi je i to je to, jednostavno... Izdržao bi ja sve to da imalo da nisu dolazili u situacije neke druge, ja bi to izdržao lagano. Ali su došle te situacije i žao mi je, ali šta da se radi? Pre svega bih napomenula da je meni Mensur u jednoj situaciji kad sam njemu rekla da se ne pecka, ne bocka sa Matejom, da se ne svađa i tako dalje. Da je on iskomentarisao da mu Mateja nije ni u malom mozgu, da on želi da se kači s jakim igračima kao što je Marko Miljković. Tako da meni je njegova igrica ovde i plan jasan. Samo što bi mogo eto malo promeniti, da kažemo, način na koji se kači na parove. Čekaj, samo sekundu, izvini, Tara, o kome se radi ovom? O tebi. O tebi. Meni se radi. Čekaj, izvini, ja gledam u tebe, jel? Čekajte, pustite me da kažem. Isto tako je pričao kako ja njemu namigujem preko stola, kako ga gleda, pustimo. Da, jesi, na žuti si me za kukove, da, istu jesi. Priču, ista što priča. Što si radila, ista Tara, priča. I ne mojde spadaš smiješa, nego sjedi dolje i začepi usta, pod broj 1. Tič pod broj 2, jesi, namigivala mi je ispred tebe. Dolazi ovdje, nema... Jeste tako. Ne zanima me, ne može li se obraćaš tako, začepi usta i sve ako... Boli me, boli mene, za tebe, mene sek zabole, ja
ti kažem. Jesi advokatu. Ako ti neko reći, ja želim da se obraćaš devojci tako. To je te! Nego si divojka kao, jer je od 20 godina ponaša. Jesam ja ustala iz komentarizam nešto? Da li to priliči djevojci od 20 godina? Ja tebi priliči kao moj munčin, jedno je bez dinara u džepu da se pokaže ovo. Da li, da, da li priliči djevojci od 20 godina tako ponaša? Druže, jesi svjestan, ko si, šta si? Da li priliči djevojci od 20 godina tako ponašanje? Da, jesam. Da, naravno. Set, naravno, ti si meni rekao. Ne, ja tebi neću. Pusti, ajde. Ja tebi neću. Ja tebi neću. Svako imate pravo da pravo ti kažeš. Ja tebi, naravno, nije nikakav problem. Ma nije nikakav problem. Samo vi pucajte, ja ću vas poklopim svaki put. Samo sekund. Da si primetio da Luna gleda. Evo, samo sekund. Ne, znači, Tara je tipičan fan. Okej. Evo. Ali pa ona se uplela tu, pa, sad dobro, ne znam. A ne, nisam bacirovac. Kunem ti se u grob tatin da me jeste gleda, da mi jeste namignula, da me jeste, mi se jeste nabacirovala, da me namjerno dolazi, da me namjerno. Ja ti kažem da sam ja svestan kako ti funkcioniraš u poljoprivredi. Da, da, da. Kako izgledaš, da hoćeš da ja kažem, ti mi ne moraš vjerovati, pa mi kuče. Ne, ima da pravo da radiš šta hoćeš. Ne, ali ja ti kažem, da ne bude u tom periodu to kad sam ti rekao, znači da te nisam lagao. To je to, okej. Ajde se vratimo u Lunu, molim te, molim vas. Kada se Lune tiče... Kada si primetio te Luna gleda? Tara, molim te, od sada kada je klip za tebe, onda skačeš. On nema veze s tobom. Pri si ti Lunin advokat. I Marko. Rekao si mi izvoli Tara, ja ne bih... Pa mislio sam na tu temu ćeš da pričaš. Pa na tu temu sam i pričala. Pre svega bih napomenula da je meni Mensur u jednoj situaciji kad sam njemu rekla da se ne pecka i ne bocka sa Matejom, da se ne svađa i tako dalje. Ovaj Dejan iskomentarisao da mu Mateja nije ni u malom mozgu, da on želi da se kači s jakim igračima kao što je Marko Miljković. Tako da meni je njegova igrica ovde i plan jasan. Samo što bi mogo eto malo promeniti da kažemo način na koji se kači na parove. Čekaj, isto tako se kači. Samo izvini Tara, o kome se radi on? O tebi. O tebi. Meni da, da. Ovaj čekaj, izvini, ja gledam u tebe, ja. Da. Čekajte, pustite me da. Isto tako je pričao kako ja njemu namigujem preko stola kako ga gleda, pustimo. Da, jesi na igrača. Da, jesi na žuti se stiskala za kukove. Da. Što si radila, Tara, i nemoj da ispadaš smiješan, nego sjedi dolje i začepi usta, pod broj 1. Pod broj 2, jeste, namigivala mi je ispred tebe, dolazi ovdje, nema... Jeste tako. Ne zanima me, ne može da se obraćaš tako, začepi usta i sve, ako ti je... Voli mene, za tebe, mene sve zabole. Ja ti kažem, jesi advokatu. Ako ti neću reći, ja želim da se obraćaš devojci tako. To je te! Nego si divojka kao, jer je od 20 godina ponaša. Jesam ja ustala iz komentarizam nešto ili sam se vratila sa začepi usta. Ja tebi priliči kao moj munčin, jedno je bez dinara u džepu da se pokaže ovo. Da li, da, da li priliči djevojci od 20 godina tako ponaša? Druže, jesi svjestan, ko si, šta si? Da li priliči djevojci od 20 godina tako ponašanje? Da li si svjestan, ko si, šta si, kako da živite u nas bolje, kako se ponaša ovo? Da, naravno, ti si meni rekao. Ne, ja tebi neću. Pusti, ajde. Ja tebi neću. Ja tebi neću. Svako imate pravo da pravo ti kažeš. Ja tebi, naravno, nije nikakav problem. Ma nije nikakav problem. Samo vi pucajte, ja ću vas poklopim svaki put. Kada si primetio da Luna gleda? Evo, samo sekund. Ne, znači, Tara je tipičan fan. Okej, evo. Ali, pa ona se uplela tu, sad ne znam. A ne, nisam bacirovac. Kunem ti se u grob tatin da me jeste gleda, da mi jeste namignula, da me jeste, mi se jeste nabacirovala, da me namjerno dolazi, da me namjerno... Ja ti kažem da sam ja svestan kako ti funkcioniraš u poljoprivredi. Da mi svestan kako izgledaš, da hoćeš da ne kupaš te. Ti mi ne moraš vjerovat, boli me kuće. Ne, ima da pravo da radiš šta hoćeš. Ne, ali ja ti kažem, da ne bude u tom periodu to kad sam ti rekao, znači da te nisam lagao. Znači. To je to, okej. Ajde se vratimo u Lunu, molim te, molim vas. Kada se Lune tiče... Kada si primetio te Luna gleda? Tara, molim te, od sada kada je klip za tebe, onda skačeš. On nema veze s tobom. Pri si ti Lunin advokat. I Marko. Rekao si mi izvoli Tara, ja ne bih... Pa mislio sam na tu temu ćeš da pričaš. Pa na tu temu sam i pričao. Mensure, brate, ja ti predlažem, pazi, znači, ako stvarno misliš da možeš da se igraš sa mnom u realitiju, stvarno, ja stvarno ne bih voleo da ti veže mozak, da ti veže mozak u čvor, stvarno neće ti biti dobro, znaš. Ajde, evo, hoćeš ti igrati. Pa ne, ako ti misliš da, nemoj samo ti kažem, da počinješ nikad nikoga. Ja smatram da ti ja... Evo, ja ti kažem, nemoj nikog nikada da počinješ. Ja smatram da ti ja nismo na istom mentalnom nivou, niti
imaš dovoljno samo kontrole da bi mogao da se igraš sa mnom, razumeš? Znači, možda, ajde probaj. Ja ti stvarno, ako ti je interesantno. Ja ti predlažem da se ne igraš, da se maneš Lune i da se maneš. Ja si da se manem Lune. Da, da se maneš tih stvari, da staviš tačku. Ja tebe ne komentarišem i ali slušaj, poštujem vašu vezu, ne komentarišem. Minu, znači Mina, tebi se sad obraćam. Znam te 3 godine, jako ružno ako si ti ovo napravila. Ti vrlo dobro znaš kakva sam ja devojka, da me ne interesuje tvoj dečko, niti gledam u njega, niti me zanima, ni ti, ni tvoj. Ja sam više komentarisala njegovo gledanje prema tebi. Dok smo bili u raskidu, da. Treba da budeš ljubomorna. Ti znaš ko sam ja. Ja nisam temu tu pokrenula. Ja sam posljednja devojka na koju treba budeš ljubomorna. Vera, nema potrebe za ti. Okej, isto i kao što si ti ljubomorna, ja sam... Ali Nina, ja ti nemaš na šta da budeš. To je samo ništa više. Ja sam, ti nemaš na šta, veriš. S moje strane. Ti znaš kakva sam ja. Nema potrebe da se pravimo ovo. Ovo je toliko jedna fake priča trenutno. I toko... Toko niđe veze, verujte mi. Evo, ja misliš sam da... Misliš ti da me... Pa se gubamo, možda se budemo da te pričamo lepo. Marko, da, Marko je ta to iskomentarisao. Da, jeste, od toga je počelo sve. Žao mi uopšte što moram da pričam o ovome. Jedina situacija na kojoj mogu on kao da vidi to nešto, te neki povedi je bilo to kad sam je prišla WC-u, jer je bila moja pesma. Okay. Rekla sam, jesi se umorio ili jesi se ukakio, šta je bilo, okay, nisam sigurna. Ovo ostalo što mesto priča su takve gluposti, okay, tako kačine budalaši. Ja imam potrebu da se kačim trenutno na Lunu, nemam dovoljno svoje podrške i nisam zadovoljan svojom vezom da bi se ja kačio na tebe. Da, treba mi, treba pa treba mi podrška za opstanak. Čemu onda ovo? Čemu onda ovo? Pa evo, ja ti govorim da ja nemam nekakvu korist od toga. A zašto to radiš? Onda. Zašto to radiš? Ti misliš stvarno da ja, zašto što? Ja pored svega što sam ovdje preživjela... Ona, što si ga gledala? Koji razlog? Kad sam ga gledala? Evo, on ne, kaže, svi nema kaže. Nema ti, Milane, to on kaže. Pa i Marko kaže. Svi mi možemo da... Ne, Marko je rekao za situaciju ajde, za WC. Ajde, da jednom kažem. Ajde, jednom recite ono što mislite. Da mi šta je bilo, šta je bilo. Ja sam to već rekao šta je bilo. Ovdje sam, ja ne želim da se ponavljam. Nije poenta tu ljubomorisanje, niti bilo šta, nego jednostavno... kao što nam ne treba... ja, meni jasno da mi ne treba ovo. Izvini, kao što nam ne treba priča Luni i meni, apsolutno nam ne treba ni kad je Jelena u pitanju, tako nam ne treba ni jedan mensur, apsolutno ni s njene, ni s moje strane. Ako sam ja, stavio tačku i na neke moje stvari, da ne pravimo sebi glavobolju, nije to ljubomora u pitanju. Da, ali ovdje je razlika što je Luna javno njega podržavala. Imate pravo da pričate da sam ljubomoran, imate pravo, ali ja prosto ne želim nikakve komplikacije u realitiju. Ja ne mogu da budem ljubomoran. Pa ne možeš ti da biraš šta ćeš ti u realitiju, nisi ti u svom realitiju. Nema, mislim ono, to je meni stvarno... Glupost. Ovo sve što radite, vi radite. Ti si napravio priču s Jelenom. Imate... Ti ćeš do kraja da budeš viner. Ti se gledaš s Jelenom. Imate pravo. Ti si imao dogovore s Jelenom. Dobro, Milane. Luna je javno podržala Mesura. Luna ovdje je flertovala s Mesurom. Vidjet ćete kad izađete koliko imate klipova. Prestanite vi da radite reality. Ovo je reality koji je sam za sebi napravio. Samo da završim. Ja znam da bi bilo... I ti to znaš najbolje. Znam da bi bilo top za reality da ja ljubomorišem do kraja na Mesura. Pa ti si ljubomorišem. Mi smo prekuće tamo na trenu. Ne, ja samo na taj način, stopiram neke priče. Milane, ja stopiram neke priče na taj način. Ja završio, ja sam završio s Mensurom. Milane, ja sam Mensuru rekao, ako žele se igra reality, ja ću da mu vežem mozak u čvor. Gde neće da, slušaj, gde neće moći da iskontroliše samog sebe. To je poenta. Nije bio klip uopšte tvoj, nije bila tema vezana za tebe. Luna, Marko, ti se ubacuješ tu, ti moraš da... Ne budi začin C više! Jel ti to možeš? Mogu. Ne možeš? Mogu. Mogu. Ne možeš? Mogu, obećam. Pa, obeći sebi, ne meni više da obećavaš ništa. Meni ne znači, ja mogu vam začin C, mene to ne potrebuje. Kao što vidiš, smirana sam, ti si nervozan, zato pokušam tebe da smirim. Zato što ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da znaš okej, svađe sve, bar danas da znaš koliko je meni stalo da mi se neko veseli, da neko moj se ne nervira danas da mu dan prođe, njegov dan da mu prođe kako treba. I ti opet ideš najniže ljudima, opet... Nisam ništa rekla, nisam ni počela. Rekla sam da... Samo aludiranje na to, onda reci sve. Ako aludiraš, reci sve. Nije ću da kažem. Pa onda nema ni da aludiraš.
Pa izvinite, na koji način sprečim budaletinu koja se igra realiti sa svima ovde, koja se kače svima da nam se skine skeču? Ko je tebe danas spomenuo? Evo, sad te pitam nenormalni. Ko je tebe danas spomenuo? Ja sam ustala, sam prenala šta meni rekao vezano s Marka. Rekao sam, on je rekao da će se kačati jakim igračima na kičmu, klasično kačanje ljudima na kičmu. Isto je priča, što je priča da Luna njega gleda, isto je priča da ga gledam. Kači se kome kako stigne iz sela. Znaš što je on usto rekao? Kako se mi njega hvatala za kuk, ne znam ti nija šta. Ma ti si dala bre za pravo. Jesam, dala sam za pravo. Svakome da ti priča bre šta hoće. Ne, stoji to. Ja i verujem da si ti to radila. Ti se napila. Ti se ljubila sa Mimom, Brendonom. Ja verujem u to. Mima, ti bre Mima. Ja verujem u to. A ti mene se jebaš? Zašto? Ja ga hvatala za kuk. Ja sam se izjasnio bio da za malo falilo se poljubiti. Samo čekaj sam. Mene to, Tara, mene to ne interesuje. Ti imaš pravo raditi šta hoćeš. Meni je hitro se ja smijem na ovo što oni izjavljaju, znam da je glupost, ti govoriš da veruješ. Dobro, to je moje pravo da verujem. To isto kao kad Maja kaže, znam da se tvoj dečko loži na mene, ako ustane kažeš da verujem da se moj dečko loži na nje. Ne, ja kažem za to vatanje, za kuku je to jer. Ne, čekaj da ti kažem. Samo da ti objasnim. Dobro, objasni mi, ne interesuje. Stavili smo Mino, on i ja ovako. Igrali smo ono kolce, šta već. I Mijona je bila s nama. Ti nju ne voliš, to je jasno. Ti si nju i tjela tu da utaraš. Da je poniziš na njene oči. Pa ti mene zajebaš? To je ono što ja mislim. Devojka spala kod mene u krevetu. Savjetujem joj, teši mi ovde, plaču mi svaki dan. Ja da nju utaraš. Ja da flertujem sa njim. Pritom znam celo njegov život. Vas me volite? Ne. O čemu pričaš? Ravna linija. Ali mi je bilo krivo zašto je devojka u govnima do guše. Isto sam i Zinić nakon onog klipa pričala, sam plakala. Ja, no, ono što sam vidio u svojim očima, ne mogu da pojavim samo kao inat. Ja to nisam tako vidio. Ako hoćeš da te lažem sad, da ti kažem šta... Ti vidiš da se meni neko drugi dopada. Šta? Ti vidiš da se meni neko drugi dopada. U momentima kad se napiješ, ti ne znaš šta radiš. Pitam te za moje osjećanje i za moje srce. Ovako, trezna, svesna, svega... Evo, bila sam pijena i sad utorak. Šta? Bila sam pijena sad utora, kako mi se sviđa što ga nisam uvala. Ali u momenti kad ti znaš da smo mi raskinuli, da si ti slobodan, da ovo da... Ne, to je bio čist inat i ništa više od toga. Aha. Meni ne može da se svidi akrep, debil, retard koji prdi, smrdi, podriguje i ne kupa se. Jel ti razumeš mamanat? Ja si ti rekao da me to ne interesuje. A ja ti kažem da ne znam kako možeš da pojmiš da se mi ne dopadne. Pitala si me šta mislim, ja si ti rekao šta mislim. Ja mi nije jasno kako možeš da pojmiš tako nešto. Sad nakon toga da Luna ne radi takve stvari, Marko je jasno i glasno usto je rekao da Luna mi tera Luna, ali ne, niti te gleda, niti bilo šta, odbranio je. Iako je za istu stvar izvio Morisa pre dva dana. Da, ali... ne znam kako ti objasnim, ne možete da se poredite sa postupcima. Ni pre naše veze, ni posle, ni u toku. Ne pokušam da se oporedim, samo pokušam da uporedim omena gde... A nemoj da mi porediš bilo šta, ni bilo koga, ni bilo čiju vezu, ni bilo ko... Jer... Ne upadamo u iste situacije, nemamo iste momente. Razumeš? Niti se upoređujem s bilo kim. Okej. Ajde se vratimo na mesto. Ne mogu, zato što se jedva kontroliš da ne slomim nešto. Ovu tortulu sam prošla, sad se mogu... Sad se mogu... Znači, takve situacije, poslije ovoga, više ne bježim od ničega i od nikoga. Naloži se. Ne loži se. Šta je jedino to znaš da kažeš? Tebra, ne loži se. Ne loži se, šta kao, ajde. Zašto će ti to... Nismo zajedno, nego... Misliš da je zajednički nastup, to? Nastup. No, samo mi posle složiti. Afinčka. Pol bi se još više zaljubio. Imate klip i to je to, abur, a? Još više bi se zaljubio. Imali hotline. Neka, neka. Neka, čekam da ti stara čekam. Čekam, strpljiv. Ti stara čekam se. Strpljiv je on. Mene da slušate? Razlaz. I svi zadovoljni. Razlali se, rastali se, niste u vezi, sve što na oči iskanaju se za mene. Sve top. A ovako ništa kraje. Ovako svađa, frka, trka, razumiješ? Pa dobro. I to ja ću vam sedi imate ostrovo od bana. Odete. Petak posle igre istine i vratite se u nađe. U redu? Pa može organizirane, majte. Hoću. Eto. Ja ću idem kod drveta, tražim da idete na ostrovo. Eto. Ajde. Ne bude se... Jasno. Znači imate od mene ostrovo imate.
vine, vino, voće, povrće, bivće, to će se sve. Ja garantujem. Eto. To je završeno. To, znači, smatrajte to idući vikend. Do tada, da ne dođe do baš ono, žestoke svađane, bude svađane malo. Miče režiser. Da čujemo tvoj komentar. Pa ne znam šta ti kažem, neću ovaj... Ovdje Zorica kad kaže providni ste, Maja ću... Ma neću više, bre, to me više ne zanima da li sam providan ili ne, nisam. Rekao sam sve što sam imao, ako ovaj, vezano za Maju, sinoć je došla tamo, vidio sam je bilo teško, kad sam hteo da idem. Objasnio sam joj da kad bude bila tema zašto sam pričao sa njom, reći ću, ali sam je objasnio da nikada me niko ne bi mogao da uzdrma moje i njeno druženje, da nije ona napravila neke stvari zbog kojih ljudi su došli u stanje i došli su, promijenili mišljenje koje je navelo na sve to komentarisanje drugih. Mene to najviše iznerviralo, iskreno. Ja sam onda rekao da neko ako je zaljubljen, neverovatno mi je da radi, da me ne slušaš ništa. Ništa. 15 puta sam Maji rekao, nemoj Majo se tako ponašati, nema potrebe. Meni je jučer sam je u Pavu rekao, krivo mi je što se ne družimo, što smo mogli do kraja. Meni su rekli, ranije su mi trebao si ranije da prekineš da se družiš. Ja se ome nisam nadao. Iskreno ti kažem, zadnjih mjesec dana situacijama se nisam nadao ni jedno, nisam mogao pomisliti da će doći do takvih situacija. Tako sam joj sinoć rekao, bilo mi je krivo, ali ja neću nju da osuđujem. Bilo mi je krivo zato što smo mogli do kraja da idemo lagano, šalimo se za jebancija, ono klip, jastuci, ništa me ne bi pogodilo. Pogodile su me stvari, kazino. Te scene, da. Pogodile su me te scene, pogodilo me je, ne znam, komentarisanje nekih stvari. Mene je to pogodilo najviše, gdje, eto, to me je pogodilo. Žao mi je, kad me neko pita da li ti je žao, na primjer, što se ne družiš, što se nećeš družiti više sa njom, naravno mi je žao sa te strane, a sa druge strane, kad pogledam te scene i sve to, nije mi žao. Zato što mi je žao što nije imalo potrebe ni za jednom scenom koja je napravljena. To mi je žao. Ali ni jedna scena moguća koja je postojala između mene i nje, ja se u stvari nisam svađao. Naprimjer, i ona zadnja scena, iz kad smo bili po trci, kad ona ide kod Baneta, plače. Znači, nije imalo nijednog razloga. Evo, veruj mi. Kako nije? Ona se zaljubila, ne može se obuzdati. Ali čekaj, Milane, ako si zaljubljen, ja ne verujem da je ona zaljubljena, druže. Evo, veruj mi, sad najiskrenije pričam. A što je pravila stvari? Evo, stani da ti kažem. Ja ne verujem. Drugo, ako si zaljubljen, a vidiš neko da si u nekog zaljubljen, ništa ne radim. Loše. Ona me potencijala ti sponižuje. Ne, ja nisam ponizio žena. Ako sam bilo šta ko me uradio, ja sam ponizio sebe. Čistim, ja sam loš, ona nije ona, je čista kog Krista. Ona uopšte nije ponižen. Ona je heroj. Možda se malo sad isponižavalo s ovim što je puštalo ove klipove, ne znam što je htjelo s njim, ali to ne zamjera. Edo, tamo smo mislili da smo sve čuli o tebe, ali da si slao snimke sa svojom ženom Dragani. Nije to, taj snimak ne postoji, ja sam to siguran, to je ona... U čemu? A to je Dragana rekla, ja taj snimak, ona kaže... Znači... Da, to je živa istina i mogu da se zakunem. Moguće to, da je on slao sa svojom ženom snimke... Da, meni je dosta više laganja, presravanja, šljotina i svega. Nema potrebe sa tim, da, to si radi. Što ne kažeš da si im poslao to? Nisam. Iz Egipta mora, ja ću da pustim snimak kada izađe. A kakav je snimak u pitanju? Pa snimak je u pitanju gdje meni se javlja da je na moru, gdje je neka muzika, oni džuskaju, gospođe me maše, društvo maše. To je to, jeste, da. Ja ne znam da li ona zna za taj snimak. Ja sam taj snimak dobila s njegovog telefona. Ali šta ti tražiš sa čovekom koji sa svojom ženom
šalje tebi snimak s kojom on ju... Aj, samo reci, je li to normalno? Pa nije normalno, to je bolesno. Ja sam rekla, on je mene uvukao u svoju bolest i ja sam se uvukla, verovatno, svesno ili nesvesno u taj bolestan odnos iz kog želim da izađem i da prekinem što pre i pod hitno. Zato što nemamo više šta nema potrebe, da ulazimo i da izlazimo taj odnos iz toga. Više da... te neke stvari, još milion tako nekih stvari kad se vratim unazad. Ja sam njemu rekla ne treba od mene ovde ošto da štiti. On ovde, ja znam da je njemu prorađen, on je meni Pavle 2, evo ja ti kažem. Prorađen je ego, prorađeno je sueta, prorađeno je sve. Teran je inata, nešto meni. Kad ja sam u stvari pokušavala dok čeka da pobegnem. Nisam ušla sam u zadrugu, on došao za mnom. Tako da tražila sam izlaz situaciju, propastio mi život, urniso me psihički. Izaziva meni agresiju, bez, znači i ne mogu više da ga ponesem ovde u ovom prostoru. Znači, toliko mi je nažal učinio, koliko je mislio mi čini dobro, ne čini mi dobro. Nikako mi ne čini, muka mi je više ispiranja mozga s njegove strane, muka mi je njegovog teranjeg inata, muka mi je njegov da je on u pravu, da on, ja sam najbolji, ja ovako, onako, možda svoje ženi, meni ne. Edo, kako ti pala pamet da se slušaš? Složit ću se sve, to laže. Evo, složit ću se sve sa njim. Znači, snimak ću ja da pustim, snimak je iz Egipta, iz bazena, gde je ona snimku, gde mu žena snimku, gde ti je tvoj drug sa ženom, gde je još društvo, tu svi ste u kompletu, s bazena, gde mi snimaš hotel i pokazuju da sam sad debil i sanjala sam taj snimak ili ne znam nija šta. Nisam ja debil i retard toliki. Možda jesam se pravila glupom i budalom i tako nešto sam se osjećala. U stvari, ja sam se osjećala krivom, jer je on meni stalno bio taj kompleks neke krivice, da sam ja nešto stalno ja kriva i stalno nešto mene, da mene nešto sroza, on je ispravan, on je u pravu, konstantno to nešto. Nije pogledao prvo sebe, ne znam šta je očekivo. Da ja, ako sam svoj odnos raščistila, to ne znam šta je očekivo da ja dokle više da slušam njegove priče za malu decu i bajke. To meni nema potrebe da priča, to sam ja, samo što sam ti ja dozvolila ti o tome pričaš. Tako da sam što je dozvolila da uopšte nastavljamo neki bilo kakav odnos. Nisam ni trebala iskreno se javim kada sam izašla iz realitija. To je trebalo bude davno završena priča. Znači, samim slanjem njegove torte se potenciralo uopšte da on bude bilo šta ovde. Nisi trebao da je pošalješ. Odvratna je torta. Ne znam kako sam umrla kad sam je pojela. E, to mi nije jasno kako se to nije dogodilo. Tako da, sami time svesno je poslao tortu. Spašavajući svoj brak, znajuš li da mi je ovdje ušao muž, da mi muž poslao isto tortu, znači opet svesno da pravi problem, kao što mi je, on je došao u Beograd da pravi meni problem, a ne ja njemu u Novom Pazaru. Da si bio srećan u svom braku, ne bi jurio za mnom, razumeš, kao bi odrasti došao, ne znam šta uroš, nego ti pradio eko, spucali te kompleksi, pa došao meni na kanal i što ovdje u realitiju. Neće ti, pa te zavolao to s Tomovićem, e to ti je za to zato što si bio takav. Trebala sam gorati, ali uglavnom uražim sebi, razumiješ? Sad smo ega, a sad si joj finiširao krajem, pa pošto serviraš, tako bude tvoj 1-0. Evo, ja ti dajem, predajem meč. Pošto se čitav život, igraš sa mnom. E, ja se igram, pa nek sebe, a evo, budi žrtva. Ne možeš ništa, aj mrš odavde. Aj, ne možeš ništa. Evo, ne možeš ništa. Aj, Dragana! Aj, mrš u tri... Dragana! Eto, aj, neću se pomeriti. Eto, to je to. Vozi. Samo dok ne. Pa ne može. Pojde vaš, gdje spavaš, Dragana? Zađi. Pojde vaš, sama sedi, pa kad ćeš spavati. Ćao. Vozi. Dođi vam. Ja sam isto htjela što da uzmem, izađi. Pa izađi, rekla sam ti da izađeš! Napolje! Vozi! Samo da uzmem. Ne može da uzmeš ništa. Što se tiče ove nominacije, to je nominovanje Patrčaka, za mene je jedna jako čudna situacija, jer nisam ni smatrao ni verovao da ću se nakon veze sa Tarom naći u situaciji da uopšte je komentarišem ovde za stolom da će biti Patrčka sa bilo kim. Ja, iskreno da kažem, evo, nisam imao priliku da sada da je komentarišem ovako kao nju, kao ličnosti. Odstupit ću malo od tog isključivo mog odnosa sa njom. Ja ovakvu osobu nisam upoznao u životu. Znači, ovakav sklop ličnosti, mozga, svega, ja moram da kažem da nisam... U jednom momentu bi je, ja ne znam šta, u drugom momentu je volim najviše. To je u stvari čar i draž Tarinog karaktera, što napravi najgoru stvar
naljutiš se na nju najjače na svetu i onda dođe i tako te pogleda i ne znam, nasmeješ ti se i jednostavno ne možeš da je zameriš. Ovo je naravno osobe kojima je ona draga. Ovaj, isključivo imaju takav odnos sa njom. Ovaj, eto, mi smo se maltene od prvog dana ovde zbližili. Mi smo se maltene od prvog dana ovde zbližili, eto, po tim nekim čudnim okolnostima, da kažeš. Već, da kažeš, nekog desetog dana, s obzirom da sam ovde poznavao jednu, dve osobe pre nego što sam ovde ušao, postala mi je najdraža osoba ovde. Publika je ove nedelje odlučila da drugi nominovani takmičar bude... Mi... Ona. Mi ona. Mina, možeš da sedneš. Dragi zadrugari, došao je trenutak da počne igra istine. Mnogi od vas su ove nedelje komentarisali da čekaju igru istine. Kako bi dobili odgovore na neka pitanja i kako bi saznali istinu vezano za neke događaje, pa će sad imati priliku za to. Neka ovoga puta igru započne Anabela, a na svima vama je da pitanja budu što interesantnije. Bićete obavešteni o trenutku kad možete da završite igru. Nominovani zadrugari će otići u izolaciju posle igre istine. Pozdrav, veliki šef. Dragana, danas ili juče si... Samo se podmire, gospoje. Juče ili danas, ne mogu više ni da setim šta je koji dan bilo. Ovde si, kada si iznela priču za taj Egipat, za more, za sve ostalo, vezano za Eda, rekla da tu ima još mnogo stvari i stvari gde je on tebi kao... Na koji te je način navukao ili šta ti je radio, šta te je lagao, da te je dosta lagao. Pa eto, evo, pošto igra istine, ajde, pošto, a deo smo realitija, ajde da čujemo šta ti imaš da kažeš na tu temu. A voleo bih da čujem je da ili će mu neko drugi onda postaviti pitanje, pošto ću ja Dragan. Šta te je lagao, kako te je lagao, na koji način i sve ostalo to si iznela, pa da, ajde, da čujemo konkretne primere svega toga. Pa ovako, pre svega hoću ga I zašto plačeš, možeš usput da... Zato što hoću se izvinim moje porodici. Što sam... se u ovom realitiju sjeba. Totalno sam se rasejano pogubila. Što mi uopšte ovo nije trebalo s njim bilo kakva priča, niti bilo šta. Ja sam čao od ovog čoveka htjela da se spasem, ali očigledno nije bilo spasa. Koliko god i kad god on meni prebacuje neke stvari koje što nije pričao napolju sad, do kojih dolazimo, šta god da kaže i sve ostalo što ovde priča. I ja sam ćutala i trpela i čekala i da vidim dokle. Da me jaše i kad me izjaho, meni se više sve to skupilo i sve mi se smučilo. Ne mogu više. Imam i ja neku svoju granicu do koje mogu sve to trpim. Ne znam zašto konstantno, stalno ja, da mi ona bacuje osjećaj neke krivice, da sam stalno ja kriva, da stalno ja, da zbog toga treba nešto trpim, da trebam da ispaštam, da ne znam, trebam ovo, trebam ono. On je ovde došao da bi bio meni neka podrška. On je mene ovde ukanalio. Ne znam čime. On je neko koji je očigledno vodio život kakav je vodio. Mislio samo na sebe. Bolelo ga je ona stvar za sve drugi. Kako se bilo ko drugi osjeća. Meni je muka više od njegovih priča. Ja ovog čoveka definitivno više ne poznajem. Ne znam ni ko je on, ne znam ni šta je. Ne znam ni šta mi je ovo sve trebalo u životu. Trebala sam davnih dana ovo da prekinem. U stvari nisam trebala nikada ni da započinjem. Kajem se što sam uopšte bilo šta imala s njim. Se vratim unazad 2,5 godine. Mislim da mi uopšte nije trebala ova priča s njim. Ja u stvari ne znam ni ko je on, ni šta je on. Večito, konstantno imala sam nesigurnost od njega. Od početka mu ništa ne verujem, što se na kraju ispostavilo da je tako. Ovde priča jednu priču, napolje drugu priču, ispod pokrivača treću priču, sa strane četvrtu priču. Svaljuje sve na mene da sam ja kriva, da sam ja ovakva, da ne možemo da razgraničimo jednu stvar, da
U principu sve ono što je govorio, nešto i sve što je pričao, sve je isforsirano s moje strane da sam ja trebala ovo, da sam ja trebala ovo, da sam ja trebala ovako, da sam ja trebala onako. A on je uradio u stvari samo onako kako njemu odgovara. Praktično sve što smo pričali, ja ni u šta više ne verujem od toga jer me sve izlago. Da bi on mene nešto štitio ili šta već, mene ne treba niko da štiti. Meni kad bude trebalo obezbeđenje, ja ću da unajmim da me obezbede i da me zaštite ako treba, ako mogu od tebe da me zaštite. Jednostavno... Nema potrebe od mene. Uopšte odnos kao odnos... Mene više neće vidjeti. Odnos kao odnos, ja nisam trebala nikad da te vidim u životu uopšte, ako hoćeš iskreno. Samo da ti kažem za buduće. Čisto da znaš. Kajem se, ti si moja životna greška u mom životu. Kajem se, pogrešila sam za sve što sam bilo šta radila sa tobom. Nisam trebala nikada da uradim bilo šta s tobom. Niti je to bilo pametno. Ne znam šta me zanalo, šta mi se dogodilo. Ja ovog čoveka kad sam upoznala, niti sam ga volela, niti mi se dopado, niti ništa od toga. Vremenom smo stupili u taj neki odnos gde sam se jednostavno ja pogubila slušajući njegove lažurije i njegove priče i bajkama za malu decu. To je trebalo da mi bude nauk davno, dok su mi ljudi govorili. Ja sam srljala kao muva bez glave i dok su mi govorili da to nije niti priča, niti perspektiva za mene, niti bilo šta za mene, ja nikom nisam verovala. Onako išla sam srljala ko ovca, onako kad je pustiš iz stada, ne zna gde ide i šta radi. Sve, ti si u stvari jedno zlo, hodajuće zlo, razumeš, koje se uvuče u život i napravi haos, katastrofu. I onda optužuje druge da su krivi, a ti si sam u stvari kriv za sve što radiš, razumeš. Tako da ja više ne znam, ja više ne znam uopšte ovde što ja nosim nikakvu krivicu, nisam upropastila ništa što ne mogla slušati, što već nije upropašćeno. Svoj brak, moj brak, našu vezu, te tri stvari si upropastila. Pa najlakše ti optuži na mene sve, nema veze, evo ja ću da ispadnem najgore, ako će ti to biti lakše, slobodno. Nikakav problem. Ne mogu, ja sam ovdje da pokušao da zaštitim nešto što ne može da se zaštiti. Ti mene ovdje niti si me štitio, niti si, brat, ti si mene ovdje samo kanalio, što jeste tako, a to sam ti ja dozvolila. Znala sam da je to greška, tako da si me samo iskanalio. Ne, ni zbog kakvog zla se meni ne dešavaju, tebi su tek počele da se dešavaju loše stvari. Ne bih rekla baš da si dobar čovjek. Bar prema tebi sam bio idealan. Ne, prema meni nikakav. Možda iz tvojeg ugla gledanja, moraš da shvatiš da nije bitno samo tvoje mišljenje, u mišljenje drugih ljudi. Možda ti iz svog ugla vidiš da je tako bilo, ja ti kažem da me nije tako bilo, a to je ono što tebe bolilo kurac, kako je bilo moje mišljenje i moja razmišljenja svega, nego uvijek si ti smatraš da se ja slažem s tvojim mišljem. Kad ti se neko suprostavi, ti tada imaš problem, razumeš? Znači, ne razmišljaj svi tvojim mozgom, nisi ti u pravu i ispravan za sve, razumeš? To moraš da shvatiš, to da ti bude jasno. Da ti ja objavim, dosta sam me više ćutala, nešto gutaćeš ti ovo, da ti ovo, da ja moram nešto trpim, ja ne moram ništa da trpim, zapamti to. Ja ne znam šta si trpela. Niti ću bilo šta da trpim. S moje strane, ja ne znam šta si trpela. Niti ću bilo, tvoja lažurije. Niti ću bilo šta da trpim. Tako da, jednostavno, ovo je čovek koji je presipao žubljeg u praznog, upoznavši nekog čoveka koji skriva svoj život kao zmija noge, gde mu se čupaju reči onako klještima, gde skriva telefon, gde čita život mulja, petlja, laže, maže i sve ostalo. Gde ja moram, kad je on mi rekao, ja sam godinu dana s vama prolazilo haos, sad ti moraš tamo da prolaziš godinu dana haos. Ne moram, ti si pristao na taj haos da prolaziš, ja ne moram da prolazim haos. Ja sam žela sve to reši pre tog haosa, ali ti očigledno nisi mogao. Tako da, jednostavno, ovaj čovjek je mene upropastio, jurniso. Ja se ovom, pošto sve na mene obršila sam ja ovakva, šta god sam nešto započela i sklonila se i šta god da sam radila, on je bio taj koji je došao da se umeša, da pokvari, da mi nešto sije, da on misli da on je zamenljiv, da je on, jesi zamenljiv si, takako si zamenljiv. Neću prilaziti, sigurno. Pa dobro, završi ti sljedeć, pa ću da te zagrlim što. Nema potreba. Ti si mi i život si mi upropastio. Sve si mi upropastio. Vidiš kako boli sažaljenje. Vidiš kako boli sažaljenje kada meni kažeš zlato je rađe. Vidiš kako boli sažaljenje. Ako ti znaš sažaljenje, ti si me dovela u ovakav stadion. Ja nemam problem uopšte pokažem svoje emocije. Sad ću mi pokažem dok je moga bila najgorža moguća na svijetu. Nema veze. Okej, to si mi ti uradio, to je to. Vidiš, sad sam ja presečena. Jesi me od***o kravu. Okej, nikakav problem.
sam si ovo žela da prouzrokaš, nikakav problem. Sad ćeš, znači, normalna osoba se ne penje na drvo koje ne voli nekoga. Normalna osoba ne puca, ne pravi ovde haos. Ovo je zadnji put bilo da sam se porila plašom. Ja to se više ne želim da dozorim. Ja sam psihički odlepila i bolje mi se spasim. Prvo od tebe, onda od sebe. Da se skuliram i da se mi samo proći za mesec dana i odoh u totalno... drugi život se posvetim svom sinu i to je to, da završim stvari koje imam i probleme napolju i to je to. Kraj priče. Urniso si me, psihički si me urniso. Ti si me doveo do ovog stadiona. Svojim lažurijama, svojim pričama, glupostima, nekim obećanjima, sve kao hoćeš nešto, nećeš, mene si zajebavao, šta si očekivao, da ću ja, ne znam, da uhvatim ja ovdje za ruku i da spakujem i da ja složnijem čovjekom koji nije rešio neki svoj život, ne razumem. Sam si ušao sa mnom u priču gde si nešto očekivao sve od mene, a šta si ti radio? Šta si ti radio? Ništa si insulirao, zvao me za Novi Pazar i sprdo se smeja se, ne razumem. I onda meni pričaš, ne znam, zbog čega smo se mi svađali, zbog čega smo se mi raspali. Ti ćeš meni da kažeš da noći kada smo bili na Riveru imali haos, ja sam tačno znala, što sam te pitala, jel ti odlaziš, da se mi razilazimo, ja sam znala kakav meni haos čak. Nisi rekao, najbolje meni da odem od svega ovoga, meni ovo ništa ne treba, ovako, tako dalje. Šta je tad bilo? Kad je to bilo? Kako? Onu noć na Riveru kad smo bili. Kad je to bilo? Kad je to bilo? Koliko ima vremena od toga? Kako? Koliko ima vremena? Aj, reci koliko. Pre ulaska u Zadrugu 2. To je bilo pre dvije godine. Dobro. I posle toga... I ti si dalje cinculirao. I posle toga šta se dešavalo? Šta se dešavalo? Pošto sam videla da ne preuzimaš ništa, ja sam ušla u Zadrugu. Ako ti interesuje problem. Ako ti interesuje srž. Znaš, posle svega toga ja sam ušla u Zadrugu. Znaš? Sredstvo. Pošto ne znaš šta je bilo posle toga. Sredstvo ti bilo. Da si bio na moru i cinculirao sve ostalo. Može se, sredstvo ti bilo. Da li misliš da je u redu da kažeš meni nemoj, samo moraš da paziš na Lunu, pritom ja ništa Luni konkretno pogrešno ne radim. Da li misliš da je to pitanje trebalo da se postavi Marku Miljkoviću koji direktno nije pazio na nju samim tim što je radio njoj šta je radio, vrijeđao, davao karto. Jesam i ja, sad ne pričam o mom odnosu, sad pričam o tebi i odnosu tebe i Marka i Lune i kako se ti postavljaš prema Marku dok on neke postupke, da li griješi u nekim postupcima prema Luni ili ne. Znači, pošto si se ti... Direktno rekao, ti znaš, treba da paziš, Luna je moja ćerka, da razumeš da je nedira, a na primjer... Da li misliš da treba Marku da kažeš da pazi na tvoju ćerku? Ne. Pa sprdali su se i prošle godine, tako da nemoj ti da pričaš šta si. Evo Marko, polako, opusti se. Pa drži se ti tvoje devojke. Ne, nisam nego ovim višinu. Mogu li pitati? Ali ovo ja nisam... A daj mi samo jedan razlog zbog čega smo toliko... Jedini, ne, Luna, nemam ništa s tobom. Ali zašto? A nemam ništa s tobom. Ja hoću samo pitanje da mu postavim. I to je moja ideja. Da li misli da je u redu i to? Ja ne provociram nikoga. Ne govorim ti da nemaš... Samo sekund! Ja ti ne govorim da nemaš fasadu na kuću. Ne govorim ti da nemaš hleba da jedeš. Ne govorim ti da trčiš, da patiš za nečim. Ne govorim ti, znači, ništa ti... Ja te ne ubadam tamo gdje te svi ubadaju i gdje te svi vrijeđaju. Znači, samo polako, opušteno, pitam čovjeka da li misli da je normalno da kaže meni da pripazim na Lunu s tim što ja sam samo neko ko... Na kontu tvojeg pominjanja Lune konstantno, tvoja devojka je došla u stanje dresiranog psa juče na klipu. Okej, i slušaj, ti i dalje nastavljaš Lunu da pominješ i sa Lunom da se igraš. Jesi ti normalan? Jesi ti normalan? Nego realno da se pita. Pa čekaj da te pitam, jesi normalan? To trebaš njega da pita. Pa ne, devojka, za malo da ti ispadne. Sada da ti kažem jednu stvar. Neka bude! Ti imaš ozbiljan problem u vezi koji treba da rešiš, ti se baviš Lunom i Markom. To je poenta Gagijevog komentara. Ne treba da se baviš Lunom i Markom. Razumeš? To je poenta. A nije poenta da ti meni govoriš šta je poenta. Trebaš da gledaš iz svoje dvorište. Dajte, pitanje! Šta ti se budi? Boli me, k***a se!
pitanje Gabiju. Možemo postaviti pitanje. Razumio sam pitanje. Da li misliš da je u redu? Da, mene. Opominješ da ja pripazim na Lunu. Pritom ja nisam nikad ništa loše rekao za nju. U odnosu na ono što je rekao Marko. I da, ja nisam nijednom čuo da si ti rekao Marku, Marko, moraš malo da paziš na Lunu. A meni si to izjavio tu. Rekao je 1000 puta to što ti ne pratiš situaciju. A ne pratim, okej. Okay. Dobro, mogu sad odgovoriti na pitanje. Nisam ja to rekao. A tebi nema ko da kaže, zbog nisam, toga ti je devojka dresirani pas ne, napolju. Okej, okay, okay. Slušaj, samo ti kažem, moje, tvoje djevojke isto redovno pada ovdje. Super. Tako da, gledaj, sad odgovoriti. Ja više nego ja. Tako da nemoj da pričaš. Samo ti kažem, ti si se poslao njoj u život, druže. Samo ću te, nemoj ja da krenem. E, gledaj, ako ja krenem da pričam šta si ti njoj radio i šta ti njoj radiš, onda ćemo biti, tu smo neđe, kapiraš? Dobre, super. Dobre, evo ovako odgovorit ću. Evo ovako ćemo. Ja nju dresiram, tačno dresiram. Jesi li ti tvoju izdresirao, a dresiraš je godinu i tri godine? Ja tebe godine. Ne, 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 nisi izdresirao da te ne laže. Tebe dresiram. Nisi je izdresirao da te ne laže tu, a kamo li uskoro nešto drugo? Uskoro ćeš da vičeš, av, samo polako. Ja? Hoću, naravno. Hoćeš, hoćeš. Pa, ja, evo, ja sam ti ovdje. Gadi, imaš pitanje, ne znam čemu ovo. Znači, pa, ja dresiram tebe, ti dresiraš minu, svi zadovoljni i odlični. Ja naravno, dresiraj, ti mene dresirat ću. Dobite, nekog trećeg provociraš nas dvoje. Tako ja. Malo. A tate, ja bi te sad zamolila. A zašto misliš da ti ja provociram? Alo, je li moguće da ja ne mogu pitanje da vam postavim? U odnosu se nije stavljeno. Da ne bi došlo do ovog, do ove situacije kakve je došlo. Pa onda ostani pri tom stavu i doviđenja. Ostani pri, ali vidi. Ostani pri tom stavu, nemoj da se petljaš. Onda ti nemoj da govoriš. Pa nemoj da se petljaš. Marko, nemoj da govoriš da meni neko dresira, jer ti neko 15 mjeseci psihički ovdje maltretiraš. Dobro, vidi tvoje mišljenje. To je tvoje mišljenje. Vidi ti na šta ličiš, a vidi ona kako je. Pa vidi na šta ličiš. Tvar mene dira. Ne nastavljaj se. Ne, ne nastavljaj se. Ma, druže, glej, nemoj da me ćeraš. A glej, savršeno me boli k***, ti da mi kažeš. Pa i treba te boli k***. Okay. Treba te boli k***, da ne postoji za tebe. Treba tako glej, se postaviti. Samo, brate. Pašte se ljudi, pašte se. Treba. Ja sam... Ali ja se smejem, Mićo. Marko! Ja se smejem. Samo da ti kaže, Marko. Ja sam se nosio sa 40 ljudi ovdje. Ti si žrtva, jesi. Ti si žrtva, jesi. Te svi ovdje, da, si, ja, samo ja nisam. Vidi, da. Ja sam se nosio sa svima njima. Jebite svi, ja te čuvam za finale. Ajde. Ti ćeš da mi... Neće bude vulgaran. Neće da bude vulgaran, nema veze. Ja sam postavio pitanje. Svi su te jebite, ja te čuvam za finale. Bravo, jebite ja tebe, ti mene jebite se nije problem. Ako ti je stalo do toga. Nemajte mene sa pričom, onda ustajete, komentarišete.
Marko. Fuj! Idi pravi decu sa zlom. Fuj, hoću. Pa idi što pre. Što pre. Prvo, gledaj samo jednu stvar. Mensure, legendo. Legenda si sa što napadaš Marka i mene, a dođu ti se mi osvete za Mensura. Čuvala te naš koliko. Ja i pre. Ja nisam pljuvala. Jes, jes, ti pljuvala. Ja sam njegove postupke pljuvala. Postupke sam. Evo zašto mi nije žal, zašto ne pričam. Zato što je ovo reality. Igraju se reality, a ja se ne igram, ja se ne takmičim, tako da hvala lepo. Ovo je dokaz da se ovde svi igrate reality, a preko mojih leđa. Prolaziš pored dečka, izazivaš ga, jer si kakio, si se umorio i onda ništa nisi kriva. Idi, grli se sa Mensurom. Anabela, stani. Idi, malo poljubi ga u kuću. Ajde, sad ti jednu stvar. Ne provociram i meni, veruj, ljudi, ja... Treba još jedno. Svako ima svoje ljude. Hoćeš, može masaža jedna od Gagija? Hoćeš da ga masiraš? A dobra ti masa malo. Ne, samo da ga Luna, ga masira, on je moj drug. On meni može tete da ga voli. Luna, niti sam te psovao, niti sam te uvrijedio bilo čim. Niti sam te ponižavao da bi Marka spustio. Marko je to sad u raspravi samom iskoristio. Tako što je rekao, dresiraj ti tvoje djevojka, djevojka ti je kuća napolju. To je njegova nemoć! To je tvoja nemoć, Marko! To je tvoja nemoć, zašto? A zašto? I šta neko radi u drugim mezama? To je poenta što svi idete preko mine da vrijeđete mene. Bavi se svojom devojkom, tuđe veze ostaje na miru, čoveče, razumeš? Što vas ja uznemiravam? To što mi radimo, ja dozvoljavam njoj da se ponaša u vezi kako hoće, ona dozvoljava meni se ponaša u vezi kako hoće. A što vas ja ugrožavam, ne razumijem? Što vas komentarišem? Ne, ti trebaš da se baviš minom. Ali ja se bavim, druže, i njom, i svima. Da nema više onakvih klipova ko što je bilo danas. Dobro, u pravu si, da, tako je. U pravu sam, da. To je poenta. Ali također, kao što ti imaš pravo mene da komentarišeš kad dođe taj klip, tako ja imam pravo i tebe, Marko. Koji klip? Šta sam ja uradio? Ali, jesam ja. Šta sam ja uradio? Jesam ja tebe nagazio. Šuti kartu što sam rekao, šta? Ajde, ja kažem pa... Ja komentarišem, ne vrijeđam ni tebe ni nju. Ko tebe vrijeđa? Ja ti kažem, obrati pažnju na Minu koja je smršala 20 kila, koju sprdaju napolju i slične stvari koje je 3 godine ovde za malo da ispadne devojka sad. Zbog mene. Očigledno zbog tebe. Zato što spava do 3 popodne, izgubila 50 honorara i slične stvari. Dobro, zbog mene. Znači, obrati pažnju na svoju. Ne, nije takva ličnost. A nije takva. Došla je ovde zaradi pare, ne da gubi honorare zbog tebe. I zbog psihičkog maltretiranja. Uči ću ti da je ovo. Zbog psihičkog maltretiranja. Moje. Hvala, hvala, hvala. Ako ti devojka kaže, nemoj da se mešaš, nemoj da pričaš o Luni, nemoj da komentarišeš Lunu, ispoštuj devojku. A ne da opet praviš zvrčke i slične stvari. Tako da, drži se nje, gledaj da ju bude bolje, gledaj da se ugoji, malo smršala je, dosta, izgubila pola honorara, spava do 3. Obrati se njoj pažnju. Na dijeti je, Marko. Šeta i hoda. Šeta i hoda i na dijeti je. I trenutno treniramo. Šeta i hoda i jedva progovara. Došla je ovde. Evo vidiš šta. Mina je došla u reality da glumi leš. Da glumi pokretni leš. Gledaj. Eto, to ti znači. Gledaj. Ne, nema. Ja sam pitanje. Ja ti kažem kako stoje stvari. To je moje pitanje tvoje. Daj da odgovorim. Ja ti kažem kako stoje stvari. Daj da te... Nije istina. Dečko je prema meni. Ne, mene ne možeš... Ti meni to ne možeš da kaži. Pitanje, ja sam nešto nikad nisam imala pruva. Pljuješ samo one ljude koji... To nije dobro. Oni koji su dobri s nama. Ja sam nešto nikad nisam imala problem, devojko. Od jednog posljedku da ga podržavaš kao za njegove rečenice. Šta si ti uradila za ljude koji su mene pljuvali? Kad si ikome prišla i rekla, ej, ti pljuješ moju mamu, nikada nikome. Ti si već ono došla stela si pored niče. Ama pričao ti za 3 godine. Za 3 godine, 2 godine sam te kako ovde branila. Mogu da povrdu ljude koji su bili sa mnom, koji su pljuvali, sa kojima sam ti sad družiš. Da. Od ljudi koji su te pljuvali 2 godine ovde, ljudi koji su bili sa mnom, Ana, ko može da povrdi, može da povrdi, sam te uvek branila i tebe i njega. Luna, uvek, ali ti si došla prvo neče ovde i sela sa svim mojim neprijateljima. Kao da tvoj neprijatelj kad si bila sa Mićom, bila i tvoj otac je u najboljim odnosima s njim bio. On nije isti kao, on je bio sa svim mojim neprijateljima, dobrim odnosima. I njemu ništa nisi zamerila. Onda što nisam navikla to od njega. Pa neću mi više, ja da te nisam jela. Onda on dođe i meni kaže da sam ja loša majka, on dobar otac za tebe. Pa nije fair.
Pa ja ću da budem ista koji on sada. Ista. On je s mentorom super. Čekaj, ti nisi bila dobro sa Gastavsom, je tako? Izvinio mi se, čovjek, ona me zamolila. Se posložala sa Gastavsom? Jesam. Što? Zbog tvoje čerke. A što? Zbog tvoje čerke. Pomeni njega, molim. Što da sednem? Zato što se mešaš u svaku vezu njenu. Ona, ja sam se zbog nje posađala sa njim da bi nje zaštitila. Da sam ja bila u vezu sa Gastavsom, izvinio. Eto, pogledaj. A ajde, pogledaj šta ti radi ovdje. Evo šta ti radi ovdje. Bože ti stacu. Kaže, zapravo nisi znao, bio sve sa Lunom Žegani, kaže, nije tata. Bili smo u braku, da, jes. Izvini mi se, dečko, šta je problem? Meni ništa kaže. Meni nije uradio ništa, uradio je njoj, ja sam bila ljuta na njega zbog nje. Ništa, samo da dužemo priču, da ne otvaram teme. Ajde, otvori, otvori, šta imaš? Hoću odgovoriti čovjeku na pitanju. Kanaličeš svoju čerku, ja ne bih pričala ništa. Ma vi mene ne možete da kanalite, vi kanalite sami sebe. Ma vidjet ćemo kad topali realnost ko su šta u kanalu. Ja sebe kanalim, vi kanalite sebe, ja ne mogu, mene ne možete vi da kanalite. I Luna Đogani i Marko se ne znaju sa pitanje. Puta ću me pitao šta je problem. Ti si zvezda, velika, trpi kritike, Luna. Ti si zvezda. Velika zvezda, trpi kritike. A kad su mene napadali, šta si ti radila? Poštajte svoje. Dobre, to je čoport. Šta si radila? Šta si radila? Jedan na jedan. Ja žrtva. Ja žrtva. Jesi žrtva. Zove ljude, oni te tako nazivaju. Ne nazivam te ja. Jesam ja ikad žela da budem žrtva? Ne, oni te tako nazivaju. Kad sam ja tebe predstavila sebe kao žrtva? Ja sam tebe učila da budeš borac, da se izižeš iz svega, da kad si najslabija da se digneš, a ti od mene napraviš jadnicu. Ko pravi jadnicu od tebe? Niko. Ovi ljudi od tebe pravi jadnicu od tebe, to govara. Neću idem do WC-a, ne mogu, ne želim da pričam s devojkom. Niko te nije nikad da ne bude. Ovdje ću oporati. Mene svi napadi već 3 godine, svi u glasu. Ona, daj da odgovorim. Ja sam danas postavio, rekao Mensuru da pripazi na Lunu iz razloga zato što je Anabela... I nemoj to da radiš, nema potrebe da uvočiš mene u tvoje prijatelje pod navodnicima. Znači, nema potrebe da ti mene braniš i bilo šta, zato što mi samo praviš probleme tako. Ja te molim da me ostavite svi na miru, lepo da me ne pomoći. Ja sam rekao... Zlaganje me nominacijama. Niti sam pobijedio, brate, kad niti se napadam sad trenutno. Da pripaze na Lunu iz razloga zato što smo ja i Mensur mnogo dobri, mnogo dobro smo u odnosima. Danas situacija kako je tekla. Znao sam da će doći do ovakve situacije, što ne bi, što u suštini ja ne bi voleo uopšte da dođe. Ali ti samim time, ako uđeš u konflikt sa Mitkovićem, automatski udaraš i po Luni, a kad udaraš po Luni, udaraš po meni. A on kad udara po njoj, tad ne udara po tebi. Ja, eto, ja sam iz tog razloga, jer ne želim da gubim. Mislim da ti je Mina Gagi nešto rekla, pa evo ispunim. Ja ne želim da izgubim prijateljstvo svoje, tvoje, koje smo ja i živi od prvog dana imali. Ja sa Markom... Šta pitaš ti mene? Ne, ti kažeš... Šta je ovo sad rekao zadnje? Rekao je da ne želi zato što Mensur napada Miljkovića, pa time i Lunu da gubi prijateljstvo. Da može onda izgubi prijateljstvo, pa ti si trebao davno onda da izgubiš prijateljstvo sa njim. Zašto? Sa Miljkovićem, s kojim njim. Ja smatram da Marko ništa nije pogrešno uradio. Okej, tvoja mišljenja. A što ti misliš da je pogrešno uradio? Dobro, okej, okej. Zašto ti misliš da sam je pogrešno Pa je sam ja ostao za crnim stolom, sam rekao svoje mišljenje. Komu za meno? Gagi, ja ulišam prema Luni. Ja sam... Da! A on mi kaže da... Ali Mark, ona je za zabene infuzije bila Marko. To je to zameranje, neko mi je prigovorio. To sam stao na stranu Anabele. Jedno sam bio ustao. I te kako oni pikaju moje mišljenje, sine. Pa što odgovaraš, ne odgovaraš. I Tanja, petaju se. Ljudi, ja uživam! Produžite zadnju do septembra! Meni je mnogo lepo uživam ovdje kad slušam ove budalaštine. Čekaj, sad ću pita Maju nešto da vidim da ćeš uživati. Pita Maju. Da kukaš kako ođeš kući. Šta Maju? Da pitaš kako ođeš kući kad ne može da je prekine. Zašta Maju? Pa kad Maja priča. Pa ja ću baciti u jezero sada. Sad ćemo Maju da pitamo nešto i bit ćete... Kuka ćeš da ideš kući? Baci Maju jezero, ja. Baci Maju jezero, ja. Išao sam stigao, bila bi jezero. I više kao se Maja učutala. Ajmo pitanje. Pogledaj kao se Maja učutala.
Da li smatraš da je okej što je tvoja mama ušla u reality ovde i eto, to je to. Dobro, neću da... Ne pljuje baš neću da... Ja neću da pljujem po... A on to želi, ja neću da pljujem po, po tome, kao što evo... Marko, da će sama su kanad. Volet će te više što su zadruge jedna... Život, vidiš šta je ovo? Pa ja sam rutinski postoje pitanje. Ne znam, u jednoj prostoriji nisam u životu osetila pa ovo. Prema čerke Monstrumu koja mrzi majku. Prema čerke Monstrumu koja mrzi majku rođenu ovde. Pa to svi vide. Pa narod vidi, narod pita. Pa ti si Monstrum čerka. Ti si Monstrum čerka. Ta će čerke su upakla. To su čerke ispakla. Pa bit ću upakla. To su čerke, pa naravno da hoćeš zbog svoj. Ponašanja. Pa vidjet ćemo se. I tamo ću da ti vičem da si, da si u dobrom kazanju. Da si malo zaslužila kako prolazi. Pojenta je samo što ja nemam tu mržnju prema tebi koju imaš prema meni. Ja tebe mrzim. Ja tebe žalim. Odgovori na pitanje. Ja tebe žalim u određenim trenucima. Ti si za žaljenje. Nemam mržnje, ne posjedujem tu emociju u sebi. Ali koji misle da ja mogu da mrzim nekoga, ti mrziš majku rođenu, a ne druge. Ti imaš hitlerovski mentalitet pod izgovorom ljubavi, potaman i sve okolo. Dobro. To je tvoj mentalitet. Dobro, Marko. To si ti. Bravo, bravo. Ajde, bravo, još. Pod izgovorom ljubavi prema nekom ubi majku, ubi dođeće sa sestri. Ajde, pokazujem se sakavsi. Ajde, odriče se sve. Pokazuj malo. Usedi se sam u sebe. Ajde. Dovoljno se vi sami u sebe sedi. Polivaj se govnima malo. Ajde. Sami to radi. Ajde, polivaj se devojka dovoljno. Ne moram ja. Polivaj se govnima slobodno. Devojka se polivaj. Ne brini ti za moju devojku. Brini ti za tvoju devojku. Ja sam provalila ovde da pojedini ljudi imaju toliku potrebu mene da ispljuju, a nemaju priliku, pošto sam samo nekako, ja se stalno sklanjam od toga, i onda kad dobiju priliku da me ispljuju, oni i ne mogu da stanu. Ne mogu da dočekaju. Ne mogu da dočekaju, jedno čekaju. Ti stano na svako moje, a ti imaš B. Nisam ja tebi ništa rekao, ti si samo na mene skočila. Ti si toliko pun, žele mene da komentarišiš. Ti si na mene luna skočila. Ja me prođem pored tebe, ti pričaš o meni. To je jednostavno nešto neverovatno. Ja kako reda to tvoj posao, ali tu se vidi neka mržnja. A to mora da bude neki razlog za to. Razumeš? To ti misliš mnogo što što nije tako. A ja pokušavam da nađem razlog, zašto ti mene mrziš ako je zbog Anabere ili šta reći? A ti misliš mnogo što što nije tako. Tebe niko ne mrzi. Ti dovoljno sebe mrziš da nema potrebe bilo ko drugi. Slobodno, e, vidi. Ja ovde, ja idem uskoro tako da samo vi ište. Ti si sama sebi dovoljna, se uništiš. Nema ti, ne treba ti niko. Pričate slobodno, mene više to, ja sam navikla na to, razumeš, da me svi čoporatino napadate, meni to više čak... Ja, jadna žrtvo. Postalo mi je čak i navika. Jadna žrtvo. Čudno mi je kad mene napadate, da. Bože, sačuvaj. Da, ovde nije niti mesto žrtva, niti Ivana, gospod... Pa svi su tvoja žrtva ovde. Ne, ja nisam žrtva. Dečko ti je tvoja žrtva. Majka ti je tvoja žrtva. U prvoj sezoni svi su bili tvoje žrtve. Moje žrtve. Tvog lošeg ponašanja. Moje žrtve su bili, dobro. Okay. Unakažavanja brakova, opstenja sa čovekom koji ima ženu pored njega. Jadan on. Pa za jadan tebe, on. Pa ti si ih izvrnula. Jadan on. Jadan. Ja ga opacila i na silu je bio jadan. Sa mnom, jel da? Jadan. Pa ti kao lepo vaspitana i divna mlada dama, šta pa si tražila? Pa sam vredi svoju drugaricu, ona me vaspitala. Pa ispustila, nažalost. Sram te bilo. Bro. Ona me je sa njom vređala. Možda bi da se izvrnila. Evo, pa je. Ovo je. Pitala da uzima tuđe muževe. Ne, Marko to On kaže meni da se mene vaspita da ti napadaš mene. Pa ti kaže što je to? Pa ja kažem da veđa tebe. Što ti nije tata vaspitao? Što te on nije vaspitao? Što te tata nije vaspitao? Pa niko me nije vaspitao. Nije stigla, nije stigla. Što tata nije? Pa nije. A što nije tata? Pa nije. A što? Nije ona bila u Sarajevu, eto. E, za tucu te ispustila. Eto, ja ti godine se promenila u međuvremenu. Jadna ti naj. U međuvremenu se promenila i postala loša. Nije nego ta vrela krv se tera i daje da uraš Daj pitanje. Ne, očinu. Majde, šta još? Šta još? Marko! Šta još? Šta još? Marko! Ti si dovoljna na sebi da bilo ko bilo šta treba da ima protiv tebe. Ti si autodestruktivna ličnost, ne treba ti niko. Evo ja hoću sad. 17. u pola 5 se javi. Do tada sedi ko kuja. Eto, voliš tako obraćam? Ne, ne, to može samo Marko, ti ne možeš. Kako te navukla Luna da popljuješ Anabelu, ja sam, ja ono... To ne papio, Koliko si ti prdu? Koliko si prdu? Evo Mirković
situacija, vi kažete. Majko, ti koji se hvališ ovde nečim. Nije sramota, ne bi bilo kome kažeš. Nekim fakultetom, inteligencijom. Lunate ovako na vuka da popneš na belu. Pričam o tebi. Čuti i ne dirate. Njega sam učinu. Ante navukla. Ovako lepo na tanak led. Na tanak led te navukla. Meni u vezu, pravi mi probleme, vređaju me i napadaju me. Govore me da sam nevaspitana. A ti si me, a ti si ta, da, ti si me vaspitala. Ne nekada je muževe, ali si ti ta koja mene odvojila. 24 godine. Ne brini ti ništa za to. Luna je sposobna, vidiš. Luna je sposobna da od svih nas se prebude. Ali tebe više sprda svakako. A ko si joj ti? A tebe svakako više. Tebe svakako više sprda. Boli me pre dupe više. Ko si joj ti? Ja, zanima me, nemam... Pa ti gore, mene treba sprda, tebe ne treba. Pa treba, treba. Tebi ne treba nabija rogove da se k***te da se sprda. A ti da je odvoziš i dovoziš. Teće da se sprda, ništa ti ne brini za to, to je sve. Tebi ne treba se k***te da se odvoziš. To sam ti morao da se k***te. Evo Mića će. Đedoviće, požuri, vidi šta je sa labelom. Drogi, sedi drogi, Mića će. E, ja ne mogu da verem, Đedović je rekao mene da sam nevaspitana, uvredio nju, ona napada me. To ne Bože ti, sačuvaj sa kloni. Meni je ona draga, ali te je ispustila. I sad ona plače tamo u sobi, zato što je njen drug rekao meni da sam ja nevaspitala. Ti si nevaspitana. A ona je rekao da me vaspitala. Jesi nevaspitana. Bože ti, sačuvaj. Pa što te tata nije vaspitala? Pa zašto si drugirao? Alo, Mićo, reaguj, brate. Ti si ovdje najstariji, bre. Mićo, vidi samo kad mi nismo za stolom. Ajde, reaguj, Mićo. Dobit ćete pice. Biko je da se vas to je poslala ženu u krevet, to je najbitnije. Ajde, reaguj, da se pođe drug Đedović. Ne želim o majci koja podržava to što... Samo evo, Luna je ponovo prodala majku. Bravo, Luna. Ona radi ovo namerno. Samo prodaj svoju majku, Luna. Samo prodaj svoju majku, Luna. Čuti, a onda se kao ona osjeća loše. Ne, ja nju ne pljuje ničo. Ja nju ne pljučam o njoj. Ja sam nju ostavila na miru, da. Šta si je Luna prodala? Šta si je prodala, Luna? Šta sam rekao? Da je puna mržnje, rekao će svašta. Ne, puna mržnje. Biće dobro, Đedović kaže da će dobro. Ona na tebe kuka da si ti poslala u kre. Jesi izvinio da ti rekla da sam nevaspitana, jeli? Ne, ona je rekla da si ti odrala. Ti čerko monstrum, evo ti je majka, plače. Tebe kriri, ti si oterala najgorim rečima. Tako je monstrume. Evo narode monstruma, tera majku u krevet. To sam rekla da si mi ti rekao. Evo monstruma. Ja sam to rekao, ovo si ti meni rekao. Zbog koga je u krevet. Ja sam rekao, ovo si ti meni rekao. Zbog čerke monstruma. Ti si rekao meni da sam je nasrnila. Ti si je nasrnila. Sad za stola. Sve za ljuba, majku prodala. Pa naravno. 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 Evo majka kaže čerka monstrum je uterala u krevet. Sve naravno. Ubica, klasični, latentni ubica. Jel tako rekao da sam monstrum? Ne, ja sam. Ti si rekao. Ona nije rekao. Ne, ja sam rekao, ona nije. Ona je rekla da si je ti uterala u krevet. A ja znaš šta je bilo pa je otišla u krevet? Pa verujem tvojoj majci. Verujem tvoju. Šta ti je rekla? Rekla je da si je ti oterala ružnim rečima i mržnjom koju usmeravaš ka njoj. Ja sam njoj rekao, ono si ti meni rekao, pa se me zamerila kako tebi ne prebacuje. A to nije mržnja na koju se ona žali. To nije mržnja na koju se ona upravo požali. Ali ja ne mrzim, ti mrziš. Pa to ti majka kaže da je mrziš. Pa ona ima problem, on ima problem. Ona će da nju svi mrze, to je njen problem. Pa da. Jeste, da, prema meni i majku da. Pa eto ti. Eto ti mogu. Pa ko ste vi kažete da ja mrzim nju, tako ja mogu da kažem da ona mrzi mene. Eto. Mogu da. Ali ti ne plačeš zato što znaš da te ne mrzi, a ona plače. Ti kažete da ja mrzim nju, ona mrzi mene. Ti mrziš, ali ti ne plačeš. Evo, da te pitam nešto. Šta? Šta? Mogu ja... Dovedeš do ovog šta? Ne, pusti zbog. Nemoj da plačeš. Sada sam nebitno. Nisi ti kriva šta pače. Oni mene sad napravili svoje loše. Pitanje, pitanje. Samo jedno pitanje. Jel te ja nikada nisam branila od svih neprijatelja? Upravo mi je on zamerio malo pre. Jesi. A šta sad radiš? I šta sam dobila? Šta sam te branila? Šta sad radiš? Došla si ovde da me napraviš najgore na svijetu. Da te nauči kako izgleda kad izdaš. Da te nauči. Sama ćeš. Kako izgleda kad ti izdajica roda majke kod je ranila. Došla si da me Da me napraviš najgorom na svetu! Da napolju! Ne mogu da živim zbog tebe kako da mi došla!
došla? Zato si došla, zato si došla ovde da me ovdje ovako... Tako se prema majci ponaša. Tako se prema majci ponaša. Gorna, Mićo, jedi gorna. Mićo, jedi gorna. Šta je s tobom, Jelimo? Šta je s tobom, Jelimo? Šta plaćeš? Bozni me, moj. Alo, di se, alo, što govori? Alo, ne, alo, ne, ne brukaj se, Anabela. Pošaj mene, Anabela, pošaj. Pošaj mene. Pošaj mene. Pošaj mene. Pošaj mene. Pošaj mene, ajde. Dobro, doći ću. Pošaj mene, ajde, ajde, pošaj mene. Pusti me za pet minuta, pet minuta, molim te. Neću, šta si me brizeo? Hoću da me pljuju tamo, ne mogu da kažem ništa. Neću! Pusti me, hoću, budem. Što si me skonio da ne mogu da kažem ono što mislim? Sve si rekla već. Neću, hoću da kažem. Sve si rekla, Luna. Hoću da kažem sve. Sve si rekla, nema potrebe više. Hoću da kažem sve. Molim te, nemoj više, nemoj. Znači, sad ćeš samo da se iznerviraš još više. Molim te. Sklanim se ti, ti što mesuru govoriš da me čuva. Beži ti od mene. Ne brini ništa. Znači, sve si rekla i nema potrebe više. Sram je bilo, e, došao na mene ovdje da me kanali, da nju Đedović i Mića podržavaju, da sutra ne mogu da iđem u ulicu zbog nje, bre. Folirantkinja jedna. Vidite vi, k***s moj. Nema više šta, sad se samo ponavljam, nema potrebe ni ti. Pobedit ćeš, j***a te pare, idi više. Pusti to više. Nećeš mi videti u životu, bre. Svi oni to hoće više. Sad ću da me pljuju tamo, ja sad imam ovde. Neću! Neka pljuju. Pljuju sami sebe. Ej, sami sebe pljuju. Šta, s kim? S kim da se raspljaš? Sa Đedovićem, sa Mićom? Ona namerno ovo radi, razumeš? Nebitno, ko šta radi? Namerno radi, hoće da me... Ona hoće da oni mene pljuju, ona uživa u tome, ona se sladi time, bre. Ona je ušla zbog toga ovde. Evo, sad nek pljuju. Ti sadaš da je ona zato ušla ovde? Znam, Luna. Ona je ušla ovde da mene napravi nakonom čerkom monstrom i uspela je u tome. I sad kao ona plače. Luna, polako. Polako, smiri se. Fuj, bre. Nikad mi neće biti žao što napričam s njom. Nikada. Polako se neće. Ušla je, bre, preko... U reality da mi se sveti, bre. Sram je bilo, bre. Polako. Sram je bilo. Polako. Ja ne znam što je s tobom, da ti kažem. Meni niko mater neće psovati bez razloga. Posebno ne ti, posebno ne ti, posebno ne ti. U žaru svađe, onda kad za stolom, gdje dva dana. I ti si meni isto nakon toga. Ti si isto ovdje deraš, nima me smaraš, ja s tobom razgovaram. Da, zato što si vidio da sam već poludila. Ja sam čuto. Ti si čuto? Da. Me sad zajebavaš. Ti si meni pričala da ti ja branim da jedeš. I ti si, mi smo pričali o tome, ti si kao čuto. Me ti sad zajebavaš. Olo, ja sam normalno razgovaram. Daj, ne seri, molim te, Filipe. Ne seri, Filipe, molim te, ajde. Iva, ti si odmah... Ma ne pričam s tobom uopće više, ti jasno. Ja moram pričati. Ajde. Nije malo to, vi... Prema Ivani, tako da sa tobom ne mogu uopšte da se porede. Tako da sam rekao da... Ja, i sad izvlači se. Apsolutno nije bilo trunke emocije prema tebi. Ti si na moj odgovor dao pitanje. Tebe je trebalo sad 10 minuta da smisliš kako da se opereš od ovaj pitanja. Ja da se operem! Zapole me baš... Odmah pitanje. Da se ja perem od nečega. A raspravljati sa Ivom je isto uvijek. Ti si rekao, smatro si da je to bilo dobro ući sa mnom u vezu, dobro radi čega. Radi čega je bilo dobro, radi realitija, radi čega. Pa dobro, iskreno, smarala si ga baš dugo. Baš sam ga smarala, jel? Da, moj Kajivi si ga smuvala, zato što si bednica, degenerična, vilična, budala, somina, zubata. Ja tebe ne vrijeđam, djevojko. Ja ću tebe da vrijeđam. Pa to sam pokazao kakve smarala. Glava, zubata, budaletino, smrdite iz usta, popravi zube, retardirana si, glomazna, kobila.
dobila, da, odvezala si se, raširila se kao cirkuški šator u septembru 2019. si bila ribu. Evo, iz glave. Direktno. To je ono što ti ne možeš. Sigurno, to ko se opterećena sam da zubata samina. Zubata samina, kad ležiš s njim, kad ležiš s njim, sjećaš se snimki i slika kak smo ležali ja i on, pa onda smišaš, joj, šta ću rad za Ivu? Pa ti mene ne možeš podnijeti, jer sam ja prva. Ti ne možeš podnijeti, jer sam ja prva. Alo, dva dana potencira. Prekini, Ivana, prekini, dva dana potencira već priču sa mnom. Ne može ona, ne može ona. Vraće, jer nema teme, razumeš? Kompleksi, djevojka, ja tebe ne vređam. Ivana bi na osnovu čega da ti vređam. Ali neću se spuštiti na taj tvoj nivo. Neću da se spuštiti na taj tvoj jeftini nivo. Na taj jeftini, na taj jeftini ulični nivo. Ulični jeftini nivo, neću se spuštam. To sam pokazuješ kakav si ti. Ne za del, evo. Uličarka, da. Jeftina uličarka. Skina Pandoru kada ulazi u bazen i kada se tušira. Ti si jadna, bedna. Fake Pandora ne postoje. Došla si u gumenim papučama, smajala si me, trpala si mi se u dupe, dolazila si ovde, ti si izbijala nikom. U dupe, ti si se trpala u dupe kako bi otvorila put da uđeš k njemu i uspjela si. Šta k njemu? Svaka ti čast. Uspjela si. Kako da se utrpam njemu? Druži se s njim od prvom. Cijeli čopor si ti rasturila. Čak si uspjela da njegovog najboljeg druga odvojiš tako što si se smuvala s njim. A ti si? Da. Ti mislim da ti si najmanje kompetentna da nešto govoriš o moralu. Uvaljivala si se oženjenom čovjeku. A ko priča o moralu? Izvini, Janjuše, moram. Izvini, Janjuše, moram. Sada nas uženiš za dva druga razvojiš. Ti si tragedija. Tako ti si zla. Ti si zla. Ti si zla. Ispadaju ti zubi. Imaš devojko 2 kg u podbrotku. Imaš 2 kg u podbrotku. Iređava ti je Pandora. Pokaži svoju iređavu Pandoru. Pokaži kao te. Riba! Ti se sjetiš da tvoje noge su možda 30 cm od tvog dupe. Što si ljubomora na mene od početka? A što si onda ljubomora na mene od početka? A što si ljubomora na mene od početka? Devojka priča! Da ti izređam, ali neću ići još niže. Neću ići još niže. Ti devojko, zaređale su ti najluku. Pa meni popušta, ja ću sad sjesti. Ajde, udri, malo se peri. Digni si ego. Digni si ego, pošto ti jako nizak. Ti meni držaš se. Ja tebe kad vidim, ja shvatim kako sam ja. Tvoje jedine bitnica i uvijem ja da rašiniš noge. Treseš se. Treseš se, zubata. Treseš se, zubata. Zubata, zubata se. Zumiraj tamo lepoticu! Zumiraj tamo lepoticu! Zumiraj tamo! Glavurdo, glavurda! Glavurdo, zubata! Kako, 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 kako? Aj, ponovi još jednu. Samo si stvorena, djevojka. Radiš ono što ti pričaš. Da rešiniš noge i da neko se isprazi u tebe. Da. A tebi je krivo što nije tebe htio s***e. Ovo je jedna n***bana zubata somina koja priča, priča! Pojača nam je gubica zato što sam mnogo interesantnija od tebe. Sama gubica. Niko nije htio te. Odjebao te Vladimir, odjebao te Stefan, jedino! Moje otpotke uzimaš, uzimaš moje otpotke zubata, zatvori usta, kažu, da! Niko mi nije odjebao, mene odjebao neko, mene odjebao, jo! Od njih te odjebao. Sluši zajedno, zubata zajedno, zajedno zubata, popravi zubi! Iva, molim te, Iva, molim te, ne pobogate me, znam, ali pustite me dužu, imam svojih problema. Došao u gumenim papučama i nosi fake Pandoru. Glupa si, zubata si, proširila si se kao cirkuški šator, imaš jako ružne zube, jako si glavazna, ličeš na poveselog transvestita, Brendona je izvenstvenija od tebe, da. Kad si izašao da nastupaš sa Filipom, pričali smo da nastupaju Filip i Brendon, a ono...
ono Filip i Iva. Pljuvačka ti se raseš. Brendona ženstvenija od tebe, zubata si. Imaš samo gumene papuče, jednu roze s povačicu i moje stvari. Ti si, devojko, kad si išla da fluvaš, moj dečka, tražila si moju halinu. Ti si ne... Zubata, rotkvica, som, uličarski i smrdiš na ulicu. I ta nadogradnja ti je spala na tri dlake. Mnogo si smešao, ovo je moja prirodna kosa. Da, ti si jedna, ne nego... Pa bolje da ti je nadogradnja nego ovako olinjena kosa. Što olinjena? Moja kosa prirodna. Divna je. Pa zato tražiš blajh! Da mora dečka da glumi majmuna da dobiješ blajh da se oparbaš. A ti si... Pa divota, koliko otme što nisi to fleksirana. A ti si licini tenom jedna zubata. Dečko mora da glumi 48 sati majmuna, onom kavezu, bila je vrtaši kazu, rađu ti neko frizere, osima šasulo lice, zubata si retardirana, imaš 2 kg ovde, 2 kg imaš ovde, imaš 2 kg ovde, 2 kg, ovako njoj ide faca, ovako, ti si smješna, izdeformisana, ti si izdeformisana, nije u kakvom ti zlatnom kavezu nisi bila, nego u rđu. I rđa ti je prešla na lice zbog buljice. Ja sam zlatom, a tvoje dečko je trenutno urađavam zbog tebe, si kompleksašica. Moje dečko je, moje dečko može samo da glumi majmuna zbog mene. Ti si smešna, ne odjebana. Svi su te živi odjebana. Zbog toga sam u kavezu. A ne, zubata budaletina, tramvestita i pobesna. Zbog mene si se bez emocija penjao. Pa tebe sam i kakav bez emocija. Pa nisi, Boga mi, pa Boga mi nisi. Bez emocija. Zubirajte bače! Zubirajte zubatu! Zubirajte zubatu ratkvicu! Za 101 jevojku, bogata smotina! Malo si se z***a! Malo si se z***a! Reci da jesi bogata smotina! Malo si se z***a u računici! Zubirajte jevojku, ja ću biti 101, reci da si me j***a! Ja ću tebi biti barem najmlađi! Ja ću tebi najmlađi biti! Najmlađi ću biti! Kako me k***a da se ni ne sjećam! To bi bilo dobro da ga se ni ne sjećam! Bilo je Isuse Bože, što je ovo? Isuse! Isuse Bože! Ponosi tebe! Što je ovo? Osmane, sigurno se ponosite tvojom vašeg sina! Pa normalno da se ponosi! Imaš time da se ponosi! Da! I to je vjerojatno ponosa s tobom. Sad ću da te maltretiram se reći rđama! Ma možeš da me pokušiš k***a! Pogledajte ko je š***a! Pogledajte ovo samo! Pa zumirajte! Tebe ne mogu ni zumirati koliko si mala! Nakazo! Tebe ne zumirati koliko si mala! Djevojko, takav zum ne postoji! Ti si bila u rđevom kavezu, imaš potpradak, imaš 3 kg ovdje! Pogledajte! Zumirajte potpradak i ovu kosinu! Evo ovako, Nina, imam pitanje za tebe! Ovo su prirode hrvatske kosine ili tiravi! Došla je informacija do mene da je mlađa sa Ivanom Kruniš. Da li je to istina i kako si se osjećala povodom toga kad si dobila tu informaciju? Imate u širinu, žvala mi tuži podbradak. Ne može, boli mi. Ne može, boli mi. Ja te tako nisam upoznao. Na kakvu si mi upoznao? Ja tebi nisam Iva i ovi da se ti tako raspravljaš, sa mnom mi svađaš. A ja tebi treba da učutim, ne razumem. Ko ti kaže da treba da učutim? Nego šta? Nego šta? Šta si teo da kažeš s tom rečenicom? Ne, ja se najnormalnije pričam. Ajde, najnormalnije pričam. Ja te pitam. Ti mene peti put pitaš... Eto, vidiš da si ti mental, ja mentorski bre, debilski bre. Bravo, pa ko mene vređa? Ko koga vređa? Sam ja tebi rekla da si debili mental. Ne puštaš da pričam, bre, žensko. Ti mene tri puta pitaš da li hoćeš da ostanemo prijatelji, jel ti to hoćeš u stvari, ne razumem. Šta hoćeš ti, ne razumem? Da je tako sada najbolje. Jer ti meni ne držaš da progovorim reč jednu, uričeš ovde na mene, dereš se na mene. Nabijaš mi na nos kako ja hoću od tebe napravim alkoholičarku ženske glave, ti normalno? Što si morao da se razdereš, popila si dva piva i mafijaš? Ma kome se razdereš, nisam se drao! Tako pizdara kad se derem! Najnormalnije sam ti rekao, popila si dva piva, mafijaš, treba da si to mafijanje da ostavaš pred ovim razdereš. Tako sam ti rekao. Stefane, ja uvek, koliko smo ti ja zajedno dvojom realitiju? Koliko? Za neke stvari... Koliko smo? Ne, ajmo lepo... Nikada te ne bi ponizio, nikada te ne bi osjetila nepoštovanje s moje strane. Da li si nekad osjetila nepoštovanje? Sa moje strane, za bilo šta? Da li si osjetila?
da vidim da hoćeš nešto da uradiš za mene i da te napravim ono kao fazon najbolje bolje kao razumeš da se još ja uvredim što ti hoćeš negde da me učiniš da idemo ili bilo šta sa kim god. Ako vidi da se potrudiš da 4 dana spavaš na podu ovde na ovom podu kavezu. Pa ko je lud ovde bre? Ko je lud? Ko ne pokušava za neko nešto da uradi? Ko ne pokušava da ovu vezu, na primjer, eto, promeni ili nešto, da se nešto napravi? Taj jebote, sve najgore si mi sad ispričala. Čoveče, si normalan, bre.